A ne njeno ime. Otišli mi snajku. Uzmi. Samo to. Samo to. Da. Samo to. Dobro, po šta bi telo? Pa zbog toga da se presvlačim. Po šta ćeš? Zbog te jedne rečenice jebene. To da se presvlačim. Izvini, Saška, ja imam u celom filmu imam jednu rečenicu. I gripska muva, šta je bilo ono nešto? Šta imam ja? Šta ćemo nešto? Pročite mene. Šta kaže Stanija? Možda je isto. Šta kaže Stanija? Stamena. Stanija. Nisi ti Stanija, ti si Stamena. Nisi Stanija Dobranić. Ti si stamena. Šta ima stamena? Ne vidim tebe, nemaš ni nigde. Kristine, jel nemam ništa? Evo škiljim, boli me ovo kad... Ali verovatno moram biti pored tebe. Moram biti tu. Pa nemoguće da nemam ništa. Aha, Žiža, piše Žiža. Kristina! Evo, našla sam. Ne piše se recimo Žiža. Ti kažeš, ja sam Viki, za vas može i Vikica. Imam 22 godine, Božemir i Sena i snažne seljačke ruke. A što ne si mimo sad sve iz kazina? Čekaj sam zakon da vidim još jedno. Sedma, stižu u svoj ponovo, ne znam, pijanca. E, ti si sedma iz Sene. Ko? Ti. Šta kažem ja? Kje bubica, kje? Mogu se? Evo ti moja. Šećeru, nešto. Ljudi moja. Ja bubica, ne mi ili sedma. A on mora da se odmeri prvo. A dobro, to ja ti kažem za... Da.